Na inicijativu profesora muzičke škole Filip Višnjić u Šidu, letos je pokrenuta akcija sa ciljem prikupljanja sredstava za nabavku nove harmonike dugmetare namenjene učenicima koji izučavaju ovaj instrument. Naime, ova ustanova može se pohvaliti mladim talentima od kojih je znatan broj veoma uspešan i nagrađivan na republičkim i međunarodnim takmičenjima. Kako bi se, pored prenetog znanja, đacima pružila još bolja podloga za dalje usavršavanje, sinoć je priređen koncert koji je podržan dobrovoljnim prilozima. Nova harmonika biće od velike koristi. Onoliko koliko sam ja razumeo kolege sa odseka harmonike, ta harmonika je potrebna za gradivo od 4. do 6. razreda. Svi oni koji su talentovaniji, koji su vredniji, koji iskazuju lepe rezultate tipa laureati kao što imamo kod nas u školi, laureati, takmičari prve nagrade koji žele da nastave dalje školovanje. Za njih je potrebna ta harmonika da bi uopšte mogli da sviraju program i da bi uopšte mogli da napreduju. Večeras ste mogli da čujete spoj iskustva i mladosti onih prvih pionira, da kažem, do nas profesora koji nosimo cijel taj posao i prenosimo to znanje na decu. Ja kažem, ocena je u redu, ali kruna muzičke škole kada neko treba da pokaže znanje jeste nastup. Da li je to kroz ovakav vid nastupa ili je to kroz neki drugi vid nastupa, ali to je ono što u stvari je draž ove škole. Nije samo znanje koje se zna i drži u glavi, nego je to jedna i znanje i energija i razumevanje koje se deli sa drugima. A nadam se da smo večeras uspeli da prenesemo deo naše priče na vas publiku i da ste uživali. Učesnici koncerta za publiku su priredili fantastičan, pomalo neobičan repertoar, a podršku od samog početka akcije pružili su roditelji opština Šid i Rotari klub iz Sremske Mitrovice. Ova akcija je napravljena u cilju skupljanja novca da bi se kupila harmonika za muzičku školu u Šidu. Naime, kroz neke razgovore mi smo prepoznali da je potrebna harmonika za muzičku školu, a kako smo mi već radili slične akcije i kupili klavir prošle godine za muzičku školu u Sremskoj Mitrovici, tako smo odlučili da ove godine kupimo harmoniku za muzičku školu Šid. Akcija je u potpunosti otvorena za javnost, mi smo do sada prikupili nekih 1000 eura u prvom našem skupljanju, prvoj našoj akciji koju smo imali. Večeras ne znamo koliko smo skupili. Također ima za nekih 2 nedelje imamo akciju na Zasavici, to je takozvana Rotari darovi mangulice se zove akcija, gde će isto biti prikupljena sredstva i sve što se prikupi ide za kupovinu harmonike. Naime, harmonika košta negde oko 12.000 eura i mi ćemo se potruditi da, naravno, uz veliku podršku i opštine Šid i nadamo se i privrede u Šidu i razno raznih firmi koje bi trebale da uzmu učešće u toj akciji, da u što kraćem roku skupimo novac i učinimo to neko zadovoljstvo deci da mogu da sviraju na jednoj novoj i lepoj harmonici. Predan rad đaka i profesora, kao i njihov zajednički napor da se obezbede bolji uslovi, zaslužuju podršku u ovoj akciji koja će biti nastavljena.